Nije batka radi. Ali mu je bio bolestan. Nisam ja gledao jučer Zagreba, vidio se sa ovim Slovencima. Dobro, nisam vidio se igra bio treći. Karega igra za Zagreb ili? Nije, pa nije za Slovencu. Pa nije, nije. Aha, to, ne. Bio jučer. Osim Kudića koji je veđen i Bačić. Nije Bačić, rekao da se prvi. Došao je, a nije. Čini da sam danas je došao. A to se došao je Zagreba, zato je Norku, ili da Oraka se dva. Ko? Prvi je dva Oraka se Zagreba. Jel? Promijenili se. Ali sad tu je 3. Jako je to loše. Karega je čak bio možda osnovi. Ali to su igrao uvijek. To su igrao uvijek. Bio je ono smiren, siguran na lopti. Fali mu malo možda brzine, ali dobro. Ali kad ga stavi obranu, onda već je pao. Možda je snage za toga. A ovo drugo stvarno ja ne znam. Pa ista priča koju su odmah. Nisam ih dugo gledao, ali što je isto. Ovo kad je došlo novo. Pa došao je Kristi, Minona. Mani. Ništa nije. Evo igra. Mali nije godinu. A igrao je, mislim, godinu dana. Sada. Dobro, kad je i bio u punoj pozivnom dinamiku. On igra kod Davida. Eto, mislim. Kažem, ovo... To je on sad, on je sad. Da. Mislim, kažem, nisam od njega kad znam sljedeće kako ide. Nije sad on što se uvijek zna. A ovo je dobro. Se igra onaj mladi Vanja. Za svoj. Njemu lopta i drugi nisu. A igraju Maču, Gabor. Vanja je, ne znam, tu dobi loptu i onda ide u driblingu, a samo je igrač i izgubi loptu. To sam gledao godinu dana. I nema problem. Meni nije jasno da mu trener ne veli. Aj, kuć, imaš igrača u bolje poziciji. Sad dribaš tu na centru, ali bez veze. Znaš, da te sad oni sliku pa da ti ne znaš kaj bi, pa moraš nešto. Imaš dupli pas samo kako daš i nastaviš sve da daš. I tako ima 3-4 lopta. Čavi! Ima tamo, bravo. To je tačno prek maksimum. To mi ćete da prođe. Idi. Što ti gledalo samo? A mislim, ne mora značiti tako. Ali u principu... Kad igra na pol terena, čuju, oni su se jeli ga malo, su bili, svi su bili na pol terena. Ne mogu tu nešto malo. Dobra mi tu.
ti merijaš, ne radiš. Bravo, Treveš! A dobro, da. Ali sigurno da nije da. Danas su ono. Da, a ti najduži. Ti Petriškovo sad predava. Čuo sam da će sve razjebati ovdje Petrova, nisam malo. Petriškov bija i ti. Tamo. Pustite pričati. Sad svoje roditelji imaju jebote, da Vidović, da je ovo sve kure, da bi sve rekao. Odmah počne nervozno, pogledi jedan drugog. A vi kurite, a? Ne, svi te patimo, nervozno, ne znam. Kako kaže, pa mami će ga podati. Obično rezervno. I to ono, čak na one sprde kad se ide. Mislim, svi imaju ove normalne broje. Ali može ovo sljedeći nas. Da će Rantik je Rantik Rantik. Da, malo, da osjetiš i onda dođe.
Da, izgleda, da. Ali dobro, pa kaj onda možeš ići s nama. A ne, mislim, kaj malo igra na tebe. Nije to, moram govoriti ovo. Ovo je lijepo dobro. Samo mi računamo na tebe, do duše, ako ne možeš, ne možeš. Ne, budem jedan super, moram staviti. Jer nas... Dobro, išao na 5-6. Ima sam ja velim, možda spavati. Više dobiti pa da dođemo na to pasivore. Leđava strane, ja si 7, a onda je to već. Kroz druga, nazad, Daj mu lijevo! To nemam pojma sad tako. Ja ću recimo ići jesam jer ja radim petak noću. Kako ćeš ti doći tu? Ja ću krenuti u a zrito noći na busu? Da, busu i sad moram vidjeti kad igra. To je rekao vidjeti, dobro? On je u petak što sam dan. Da igrati Zagreb, doći Zagreb u četvrtu, da je 15-16 dolazi. Znam pa u principu, došli bi ovi Zagreb, ali ja bi išao sastanak, mislim dobro.
Inače ovo vjerojatno Vukovar. A to se tamo priča po juniorima, već tamo i tako. Ako odluče, bit će. To će biti loše. Šta će biti? Stariji ćeš igrati tu sa starijima. A da biti nešto. Neće ti igrao ovo. Neće ti igrao. Nema doći neće igrao. Onda mi igrao neće igrao opet ovo. Stariji. Kada je? Ovo te ne igra. Da, to ne igra. Da, to. Ali... Neće ništa. Neće ti to bude rao. Aha, misliš ovak, ne. Kad neki junior je otišao. Onda biti 2003 igrao prvi 22 godina kada igrao taj mječ. Da, da. A 2004 ti igrao ovu tu ligu tom godištu. Isto kako smo igrali 2004. Kad smo bili prošle godine. Kaj ti, još je vama tu super. Ovo nema stvarno 2003 s tim. Mi smo drugi ili treći na tablici sasvim slučajno. Mislim zato kad smo kiksali par teksti nerešeno igrali ono... Taj jeba se ono na ovoj ulici. Imaš 3-4 momčadi koji su jako 2003, ali su fizički jako. Tu ti je problem, ne? Naše 2004 dole svi su mali. Ili ima Adriatik? Adriatik ima, Adriatik ja mislim nije prvi. To je naša liga. A dobro, 2003. Mi nemamo uopće 2004. Niti 2004 ima sam a i to smo igrali protiv 2004. To smo izgubili protiv 2004. Nema, Zadar je sa Liničkom i taj nema igraju, nemaju ti to. A nemaju uopće momču. Oni su spojeni. Tako da nema. Jedino ko nas je razbio nas je ovaj iz... Ne, iz Makija. Ne, važno, ne, iz Neretva, Neretvanac. Ne, jedan je Neretva, jedan je Neretvanac. Čiji je ovaj mali, je? Kaj je to novi neki? Ovo, šta ne utakmica.